Kakav je osjećaj posle koncerta i kakva je slovenačka publika? I ovo je bilo stvarno magično, dosta puta sam nastupala u Sloveniji, iskreno nikada nisam pred ovolikim brojem Slovenaca nastupala i mogu da kažem da su jako su veseli i uživaju stvarno u svakoj pesmi i šta god da ih pitam oni mi učine. Tako da baš sam jako oduševljena i čak mislim da smo i produžili malo nastup i žao mi je što je tako kratko trajalo. Šta bi radila u životu non stop? Jela i ležala, jela i ležala. Gdje ćeš biti za Novu godinu? Još uvek ne mogu da kažem, mislim da još uvek nije to objavljeno, ali u Srbiji sam. Ne. A šta bi zaželela Best FM-u za drugi rođendan? Čoveče, drugi rođendan, pa da traju, kao još toliko žalim se, da traju 100 godina i baš kad sam dolazila u Ljubljanu slušali smo Best FM, a posebno što imaju ovakve slušatelje, ovakvu publiku, mislim da će trajati 300 godina.